Zdravo, Fiću. Zdravo, dobrodošla. Nismo se dugo videli. Nismo se dugo videli. Ni pričali. Ja obično pitam svog sagovornika zašto sam u nekom prostoru, ali sad imam potrebu, čini mi se, da objasnim zašto sam ja ovde. Ovo će biti jedan čudan razgovor, ja mislim, i za tebe i za mene. Mi smo, ovo je čist nepotizam. Mi smo rodbina, porodica, ti si moj stric. Često tako me prati u stvari to da sam ti ćerka, valjda zbog naših sličnih političkih stavova, ali da. Nisi me obrukala do sada tako. E pa hvala ti, hvala. To mi je, znači mi. Puno sam razmišljala da li ovo je primereno ili nije primereno i u stvari mešam neke dve pozicije sada. Jedno je što imam neke stvari koje me privatno interesuju u nekoj razlici između onoga što je tvoj neki svet i onoga što je svet mog tate, odnosno tvog brata. A druga stvar je što u stvari kada ti je neko rodbina, nikad ne pričaš sa njim o profesionalnim stvarima, nego uvek o tim rodbinskim. Ja sam nekako dugo imala i problem da čitam tvoje knjige jer sam se plašila šta ako mi se ne dopadnu. I se dopada? Kako ko je. Kako ko je, ali sad ću da se suočim. Da ne bude pre više hvale. Ajde prvo da pričamo u stvari o tome kako si postao pisac, kako si se odlučio za pisanje. Ja sam zapravo sa 9 godina, da kažem, tačno 9 godina i znam trenutak kad je to bilo. Bio je konkurs tada jedinog pionirskog lista koji se zvao Pionir za decu, pionire i tako dalje, da opišu neki svoj događaj, doživlje i tako dalje. Ja sam napisao jedan naš doživljaj iz vremena rata i među 4000 pristiglih radova ja sam dobio prvu nagradu. Fotoaparat, to je za ono vreme 49. godina, tačno. To je bila senzacija imati. Međutim, taj fotoaparat nikad nisam iskoristio, nije bilo filmova. Tako da je to bila jedna kutija koja mi je stajala i ne znam, jednog dana sam je se i oslobodio. A druga nagrada, to sad uvek pričam kao neku anegdotu, bio fudbal. I mnogo godina kasnije, Gordan Mihić, naš poznati scenarista, sarađivali smo na televiziji, on mi kaže, znaš li, ti si dobio fotoaparat, ja sam dobio fudbalsku loptu. Ja kažem, slušaj, ja sam ti zavideo čitavog života, jer mi kao klinci smo igrali nekim krpenjačama. To su neke lopte od maminih čarapa, pa se spoje. I mi smo jurili za tim loptama. I dobio sam dosta tih nagrada i nekako je postalo meni normalno da je to neki moj budući poziv, pre svega zato što sam i čitao. Dosta rano sam naučio, za 5 godina sam već čitao Gulliverova putovanja, Brodolom Pacifika, evo, sećam se tako nekih naslova. I po mom uverenju kasnije, svi oni koji vole da čitaju i dosta čitaju pre ili kasnije, imaju želju da nešto napišu. I tako je nekako logično išao moj put, pa sam posle završene gimnazije se upisao na Jugoslovensku svetsku književnost, a istovremeno na Akademiju, pozorište, radio i film, akademiju, i vrlo brzo, još nisam ni završio fakultet, zaposlio sam se kao dramaturg u savremenom pozorištu u Beogradu,
i ubrzo posle toga prešao na televiziju, a televizija je još bila u eksperimentalnoj fazi, pa onda kad su došli ti prelomni trenuci početkom 90-ih, kada smo zbog osnivanja sindikata... Dobro, čeki polako. Koje godine si došao na televiziju? Na televiziju sam došao 64. godine, 65. To je bilo trike tu, to vreme. Preskakat ćemo, ajde, nećemo ići hronološki. Čini mi se zanimljivim to što si studirao i književnost i dramaturgiju, zato što me interesuje me kako se druga je vrsta pisanja, drugi odnos negde i prema autorstvu, a posebno kad radiš na televiziji gde si na puno scenarija sarađivao sa drugim piscima. Kako izgleda taj rad kada radiš sa još nekim, mislim, pisanje ima svoj stil, ima svoju neku estetiku, ima razne neke elemente kao i svaka umetnost? Znaš kako, jugosvetska književnost koju sam ja studirao, to je profesorska grupa. To nije neka kreativna grupa, pišu se seminarski radovi i tako dalje, a to nije prava književnost. A već akademija je spremala buduće urednike, ali također i buduće dramske pisce. Velika je razlika u pristupu nekako i najviše sam naučio sad kroz fakultet, akademiju, pozorišnu, kako se onda zvala, filmsku i radio, ali sam najviše naučio u praksi. Ajde pričaj malo o toj praksi. Najviše si, čini mi se, radio sa Paskaljevićem, ali zapravo si radio sa... Ne, to je druga stvar. To što sam radio sa Paskaljevićem, sa Zavranovićem, Šijanom, to je neka moja sretna zvezda, sam radio stvarno sa izvanrednim rediteljima, ali ovo što kažem da sam naučio kroz praksu, to je kad sam bio kao dramaturg u pozorištu ili dramaturg na televiziji. Tebi pisci donose tekstovi, ti sada treba da im kažeš da li tekst dobar ili nije. Znaš, i ja sam prihvatio praktično ono što se u Italiji naziva contraddittore. Tražiš u tekstu probleme. Šta nije dobro, šta nije u redu, da bi pomogao piscu da taj tekst uobliči na pravi način, da nešto izbaci, da nešto doda i tako dalje. Naravno, taj posao ima svoje naličije, a to je dolaziti posebno na televiziji. Svakog dana neko donese neki tekst. Ljudi rade mesecima da napišu neku televizijsku dramu, ti pročitaš u dva dana i kažeš ovo nije dobro, na primjer. No. I ja mislim da i dan danas ima onih koji mi zameraju što sam im odbio tekstu i tako dalje, mada sam uvek sve što se radi u najbolje namjeri. Ili da pomognem da se tekst napravi, ili da iskreno kažem da tekst nije takav da može da se uključi u realizaciju i tako dalje. Ali to sad ima, to je pravi urednički posao i to ima mnogo više, čini mi se, veze sa posle, kasnije si postao profesor na FDU sa tim nastavničkim poslom. Jeste, gde si u stvari mentor mladim ljudima. Kako, šta je za tebe taj nastavnički posao značio? Pa ja sam voleo taj posao zato što je to bio nastavak onoga što sam radio na televiziji i pre toga u pozorištu. Čitanje tekstova i uobličavanje. Ali sa nekom mnogo većom, čini mi se, odgovornošću zato što formiraš neke mlade ljude. Pa jeste, ali s druge strane sad je pitanje odgovornosti, jer ti na televiziji kao urednik kad potpišeš neku dramu, recimo, bio sam urednik dramskog programa, to je u ono vreme gledalo, da ne kažem cela Jugoslavija, ali bar pola Jugoslavije, jer je bio samo TV Beograd, TV Zagreb, TV Sarajevo, Crna Gora ponekad uskakala. Mi smo imali te programe i posle svake drame javlja se hiljade i hiljade ljudi, pišu se kritike po novinama. To se sad promenilo, odmah da kažem, više praktično tog dramskog programa i nema u tom smislu kakav je onda postao pojedinačnih televizijskih drama. Sad su ono što je bitno serije. Tako da, sasvim je drugačije, ali odgovornost veća bila. Znaš, onda recimo nije bilo ove tehnike koje je posle došla, magnetoskop i tako dalje. Prve drame, prvih godina kad sam radio u dramskoj redakciji televizije Beograd, to se snimalo uživo. Kao što se pripremala pozorišna predstava. Po dva meseca, mesec i po su probe trajele, dođe dan emitovanja, uživo ide. I često se događa da uleti kamera, da se glumci nešto zbune pa nastaje neki drugi način, ali to je sve prihvaćeno kao nešto normalno. Posle kad je došla ta tehnika, montaža i sve se to promenilo. Ali, pazi, ne strah,
nego neizvesnost hoće li sve ispasti kako treba. Da li će kamermen uraditi svoj posao kako treba, da li će svetlo biti dobro, da li će glumci odigrati kako treba. To je mene dosta živaca koštalo, mada sam taj posao voleo uvek i bilo mi je ono drago što ga radim, ali mnoge neprospavane noći. Kakva će kritika biti? Sećam se Olga Božičković koju sam ja cenio kao kritičara i na kraju kraja bila je uglavnom i dobronamerna. Ali bude kritika, kaže ovo što smo sinoć gledali, to nije ono što očekujemo i tako. Mislim, proživljavao sam to dosta. A šta ti od tih stvari je nekako u najvećem sećanju? Pa ima nekoliko drama koje su ostale obrazac onoga što je, recimo, najbolje u tom žanru. Evo, sećam se, Boro Drašković je režirao Kuhinju Arnolda Veskera, poznatog englesko-danskog pisca, koji je kasnije došao i video taj snimak i rekao da je to najbolja izvedba Kuhinje, inače pozorišna komada. Ili Luciano Pintilije snimio Paviljon broj 6. Po meni vrhunska drama. Pintilije je bio sjajan pozorišni reditelj koji u vreme Čaušeska nije mogao da radi u Rumuniji, jer je pravio predstave koje se asocirale na režim i tako dalje. I neko mi je rekao, kaže, on je spreman da dođe da režira. Ja ga pozovem, on dođe, napravi s prijateljima se naravno i napravi jednu od najboljih TV drama. Izdvojio sam dve drame, ali bilo ih je dosta, sigurno 15-ak, 20 drama od možda stotina koje je snimljene, kojima sam se stvarno ponosio i danas bi mi bilo zadovoljstvo da gledam, ali mnogi od tih drama nisu sačuvane. Brisane su sa tejpa ili nekim drugim razlogom više ne postoje i tako da. I moje tri drame, imao sam tri drame, jednog dana moj Jamele, bio sam vrlo zadovoljan, radio Jaca Đođević, nema je više, nema nigde, ostale su samo sećanja, uspomene i u antologiji objavljen tekst, tako da. Ajde onda da se vratimo na te tvoje autorske drame, ajde malo da mi ispričaš kakvo je to uopšte vreme bilo, kakva je ta atmosfera u to vreme kada si najviše radio. Znaš kako je, još dok sam bio na fakultetu, Jugosvetska književnost, da sam studirao, bile su vrlo omiljene i knjižene večeri. Tu sam ja počeo zapravo i tu se stvaralo prijateljstvo između, kasnije smo bili književna grupa, Mirko Kovač, Danilo Kiš, Borislav Pekić. U jednom broju, recimo, Vidika, to je taj književni časopis koji je urađivao Danilo Kiš, objavili smo svoje priče Mirko Kovač, Pekić i ja, moja malenkost. I tu smo se, tako smo se upoznali. Godinu, dve posle toga objavili smo u Prosveti svoje prve knjige. I počeli smo da se družimo. I to je jedno od najvažnijih i najglavnijih iskustva u mom, ajde kažem, profesionalnom književnom životu, to prijateljstvo sa Kišom, Kovačem i Pekićem, jer smo se sastali, razgovarali o onome što smo napisali, međusobno se kritikovali, odnosno davali savete. Ja sećam da za jednu od mojih priča, kad sam pročitao, Danilo mi kaže, slušaj, to je vrlo zanimljivo što sam napisao, ali to nije razvijena priča, moraš napisati drugi deo te priče. Ja odem, vratim se kući, sedem, napišem, ispadne jedna od mojih boljih priča. I tako da. Sećam se trenutka kad nam je Danilo u svojoj garsonjeri čitao Bašta Pepeo, rukopis Bašte Pepeo. I to je Mirko Kovač zabeležio u svojim dnevnicima, Bora Pekić je zabeležio u svojim dnevnicima, da smo osjećali uzbuđenje, neko smo stvarno imali utisak da prisustvujemo nečem vrlo značajno. Sad si mi promenio, si mi put kojim hoću da idem, ali dobro, kad ali da vodiš ja idem svojim putem, tuda, kako išao moj život. Da, da, pa dobro, ali sad, kako kažem, ja bi neku dramaturgiju da napravim kad sedim s dramaturgom. Dobro, ali ajde, to me isto zanimalo, kako, ne samo što ste bili književna grupa, stvarno ste bili jako bliski prijatelji, i ja znam sad i privatno koliko je tebe su ta prijateljstva obeležila. Kako se, kada si iz iste profesije, a nekako ste pod uticajima bili različitih pisaca, pisali vrlo različito. Apsolutno. Kako ste se, kako kažem, kako je opstala ta ljubav i nekako neobično, je li da? Da, jeste, ali znaš, recimo Danilo Kiš, koji prvo nije reč generacija, kolektiv, to je njemu užasno bilo, ali prihvatio je to naše prijateljstvo, ali odmah rekao na samom početku druženja,
možemo biti prijatelji, drugovi, sve, da se sastavimo ovako, ali pod jednim uslovom, a to da jedni drugima nekoj budućnosti, ako do toga dođe, ne nameštamo nagrade, ne borimo se da jedan drugog guramo i tako dalje. Mi smo održali to, svako išao nekim svojim putem, a to što su utice bili različite, recimo Mirko Kovač je uvek govorio da je pod uticajem Foknera, Bulatovića, Kiš, novi francuski talas, Bora Pekić, Thomas Mann, naravno. Moj omiljeni učitelj, tako kažem, bio je s jedne strane Kafka, a s druge strane Edgar Allan Poe. Tu sam pokušao da nađem neku vezu. I to što smo bili različiti, to nas se opet držalo zajedno, jer i ima tu još jedan, mi smo bili možda jedna od prvih generacija posle ratnih koja je bila okrenuta i prema, tako kažem, zapadnoj književnosti. To su sve vrlo, vrlo važni uticaji koji su se posle vremenom počnu da gube. Ali je, kad si mlad pisac, ja mislim da je to i Andrej Žid isticao, da je važno da imaš neki veliki uzor. Ja sam zapravo htela da mi pričaš upravo o tom vremenu i o tome šta je to sad značilo unutar te Jugoslavije koja je između istoka i zapada u to vreme kada se dešavaju i ovi studentski protesti, pa se kod nas dešava taj neki naš talas, crni talas. Kako je to zapravo izgledalo? Sada mi imamo neki mit o tome. No. Pa književnost je bila vrlo važna. To je bio jednopartijski sistem i neku vrstu otpora, recimo nekim monolitnostima političkim, partijskim, zloupotrebama. Mogao si jedino na neki način kroz književnost da plasiraš. I misliš više nego kroz film? Ne, film je nešto drugo. Film je nešto drugo. Ta generacija o kojoj ti spominješ, Crni talas i tako dalje, to su bili ovi malo stariji od nas, Žika Pavlović, Makavev, ali su nas oni vrlo brzo prihvatili. Jer Žika Pavlović je bio jednako pisac kao što je bio i filmski reditelj. I mi smo također taj crni film prihvatili kao neko novo otvaranje, neke nove mogućnosti da se na neki novi način govori o stvarnosti i ne samo o stvarnosti. Tako da su ti međusobni uticaji postojali. Žika Pavlović, recimo Makavev, oni su nas podržavali. Kao što smo mi njih isticali na neki način kao svoje uzore i učitelje također. Tako da Kiš je čak imao jedan test koji i dan danas mnoge zbunjuje, pohvala cenzuri. Kako sad može jedan pisac za ove pohvale? A šta je on hteo da kaže tim tekstom? Da u takvim režimima kakav je bio onaj jednopartijski, da kroz književnost ti pronalaziš nove načine, metafore i ne znam šta, da bi progovorio o stvarnosti. Stvarno, to je verovatno i uticalo da smo imali jednu raznovrsnu, dobru književnost i poeziju i prozu, tako da, ali treba shvatiti, znaš, jednu drugu stvar koju mnogi od ovih mladih nisu razumeli kad sam i na fakultetu predavao. Mi smo živjeli u vreme, ja do kraja svoje gimnazije, mi nismo znali šta je televizija. Nije da ne govorimo o kompjuterima, to je samo u nekoj dalekoj mašti i u nekim fantastičnim romanima postojalo. A ni televizija je bila eksperimentalni program. I tek se niko nije shvatao važnost, buduću važnost televizije. Ali sa pojavom televizije, pa kasnije kompjutera, društvenih mreža, ovoga, sve što imamo danas, to se mnogo, mnogo promenilo. Tako da, recimo, ta Ninova nagrada, na primjer, pogled, nekada i cele one Jugoslavije stizalo 40 romana, cele Jugoslavije. A danas, samo i Srbije, ove naše male, 200, evo sad poslednji Ninov izbor, preko 200. Pa možeš videti koje to razlika i kako se drugačije gleda na... Dobro, dobio si tu Ninovu nagradu pre nekoliko godina. Nisam zato to spomenuo. Pa dobro, znam, vidim, vodiš taj razgovor kako hoćeš, kod ja ne postojim ovde, ali... Ja ću da te pratim. Dobio si, i ta nagrada nije bila iznenađenje, ti si rekao, mator sam, morali su da mi daju. Pa, na kraju krajeva. Kada ti je izašao ovaj prvi roman i kada si ušao već u te profesionalne krugove, o tome znam da se, bar tako pamtim, da se nisi sa Andrićem upoznao. Ne, ali mi je bila vrlo značajna Andrićna podrška. Ja sam, kad sam bila jednom kod njega u ovoj kući, spomen kući, u biblioteci stoji tvoja knjiga ovako negde. Da, to nisam znao. Da, to je baš zanimljivo. To je baš onako super. Ali Andrić je u nekom intervju... Ja još nisam imao ni zbirku priče.
On istakao kao među mlađim piscima da posebno ceni ono što ja pišem i Mirko Kovač. Da. Tako da, to je bilo meni neverovatno, jer Andrić je bio uzor svima nama, bez obzira što smo mi gledali na tu zapadnu književnost i tako. Andrić je bio zbog svog stila, zbog sjajnih priča koje je pisao, romana, uzor, apsolutno, od Kiša pa do Kovača i Pekića. Tako da, to jeste bilo važno, pa čak je Mirko Kovač, koji se našao u žiriju za dodelu Andrićeve nagrade, kasnije, kao jedan od glavnih argumenta da ja treba da dobijem Andrićevu nagradu, rekao, pa njega je pohvalio sam i sam Andrić. I to je bilo prihvaćeno kao argument. Bar Mirko mi je tako ispričan, a mislim da je to tačno, da je to istina. Nikako da mi odgovoriš vezano za tvoje drame i tvoj rad sa različitim rediteljima. Šta ti je bilo značajno, a mislim šta je tebe obeležilo, znamo koji su sad... Pa prvo, ja sam od njih uzimao jednako koliko sam im ih davao. Jer recimo neke scene iz mog kuće poslednjeg romana ili prethodnog romana sam ja pozemljivo, stvarno neke scene koje su postojale u filmovima, samo sam naravno to preradio na neki sličan način. Jer čitanje drama je istovremeno i učenje kako se pišu drame. Recimo, kad je u pitanju ne samo drame, nego uopšte kako se piše. Tako da je meni ta škola puno značila, a posebno što sam radio sa vrhunskim rediteljima, a s druge strane sam imao prijatelje vrhunske pisce. Tako da sam uvek, verovao sam se rodio pod sretnom zvezdom što se moje profesije tiče. Ali s druge strane, uvek postoje problemi i u profesiji, a taj problem je recimo šta god vi napisali i dobili nagrade i pohvali i sve, kad pišete sledeću neku stvar, iz početka, ne priznaju se prethodne zasluge. Uvek ste pred praznim listom koji treba popuniti ili sad pred kompjuterom. Ali ti relativno malo si u stvari knjiga i zbirki eseja objavio u odnosu na to koliko imaš godina. Naravno. I vrlo malo. Pojačao to malo. I to su me i kritikovali moji prijatelji i ovi sadašnje i kolege i tako dalje. Pitaju me zašto toliko malo pišem. Ja pišem onoliko koliko mogu. Dobro, ali imao si sreće zato što zapravo si paralelno sa tim imao neke poslove koji su to, kao urednički posao. Apsolutno sam bio u književnosti, u dramaturgiji. Tako da ja nemam taj osjećaj. Imaju neki ljudi koji to gledaju sa strane. Ali ja nemam osjećaj da sam nešto propustio i sam mogao mnogo više napisati. Moje pauze između mojih knjiga su bile po 10 godina, 15 godina čak. Ajde pre nego što pređemo na to što je velika tema, u stvari teme tvoje. Jako me interesuje, to sam te već pitala, kako, očigledno tebi nije mnogo važno kad mi to izbegavaš da odgovoriš. Kako se sarađuje sa drugim piscima na scenarijima? Sve zavisi od pisca sa kojim sarađuješ. Ja kao, uglavnom sam radio kao dramaturg. Dramaturg, ono što sam rekao, kontradiktore, treba popravlja tekst, da daje sugestije i tako dalje. I mislim da sam na nekim filmovima zaista kao dramaturg, ne kao pisac prvi, nego kao dramaturg, recimo, Ko to tamo peva, na taj film. Ili Zafranovići i filmovi, sam sa Kovačem pisao i Okupaciji večernja zvona. Tu sam bio neko koje daje savete i kritikuje. Pa, ali to me interesuje. Kako ti sad kao pisac koji ima svoj stil, pređeš u tu drugu ulogu? To je profesija. Nije ti bilo... Ne, to meni nije bio nikakav problem. No. Problem je bio kad daš neku ideju koja je i dobra i tako, neki reditelji, neki pisci teško prihvataju. Ima pisaca koji su potpuno otvoreni. Ja mislim da sam ja takav. Ja sam zahvalan za svaku kritiku, za svaku sugestiju, tako. Ali ima pisaca koji ne mogu da prihvate, neće, uvrede se, naljute se i tako dalje. Čak i Zafranović, koji je sjajan reditelj i na kraju smo, kad se sve pogleda, lepo sarađivali, ali bilo je trenutaka, malte ne da dođe do fizičkog sukoba, jer ja neću da popustim, reditelj neće i onda napete situacije sa puno tenzije i tako dalje. Recimo, Zafranović je rekao nešto vrlo zanimljivo, što sam ja često ponavljao svojim studentima kasnije. On mi je rekao, znaš šta, sve tvoje sugestije dramaturgske su okej,
Ali ako bih ja njih prihvatio, ja ne bih bio Zafranović. Jer je Zafranović i sa svim menja svojim... film, da. Ne, on je i sa greškama, prividnim greškama. No. On je taj koji ipak na kraju odlučuje i njegov je. Njegov je film, autor, on je autor. Mi smo svi tu da pomažemo autora. I tu je sad velika razlika između recimo televizijske drame gde je pisac autor, a na filmu je autor reditelj. No. I nekim od pisaca dobi Duško Kovačević recimo, ili Gordan Mihić, nisu mogli često da prihvate da recimo reditelj uzme maratonce, na primjer Šijan, i taj, onda su to maratonci Šijanovi, a nisu više maratonci Duška Kovačević. Ja mislim da je Dule zbog toga počeo i sam da režira, da bi ostvario to autorstvo. I Mihić. Ajde sad da u stvari pređemo na tu neku glavnu temu, ono što je meni bio za mene lično povod u stvari za ovaj razgovor. Teme tvojih knjiga, vidi se taj uticaj naravno i Kafke i Poe, je u velikoj meri jevrejstvo, kabala, holokaust. Zašto? Nisam u ovim svojim romanima ni u pričama se bavio autentičnim događajima, jer ja nisam pisac realistički. Ja sam pisac ipak neke vrste fantastike. Ali je potpuno jasno da vučeš neke priče. Sad mene isto interesuje zato što tvoja majka, moja baba, ona nikad nije pričala o ratu. Ja se sećam da baš ne da nije, ona izrazito nije htjela da priča. Možda je sa tobom pričala. I mene zanima u stvari, ja sam odrasla u jednoj atmosferi gde je ta cela priča i ta naša porodična priča gde su nam leže u masovnim grobnicama u Kragujevcu nekako, kako kažem, stvarno držana po strani. I pa me u stvari zanima kako si je ti izvukao? Kako je ona tebi obeležila na taj način život, a tati nije? Ona je pričala o tim stvarima u nekom užem krugu, ali nije pričala unucima. I mene se te priče urezale dosta u sećanje. Ali to je bilo toliko čuda, toliko nevjerojatnih situacija, da recimo Mirko Kovač je meni stalno grdio što ne pišeš o tome roman, ali ja o tome nisam mogao da pišem roman. Suviše ti je suviše, tvoje. Ali i ona je preživela teške trenutke. Čitala njena porodica, otac, majka, braća, sestre, skoro svi stradali su u Kragujevcu. No. I ona to dugo nije znala, moj otac je saznao. I okrevao da je to kaže, to je bilo 42. 43. godina. I na kraju je rekao i ona je onemela, nije mogla više da govori. Dva meseca ona nije progovorila ni reč, morali su da uzmu nekoga iz susedstva čoveka da sa njom razgovara, da je uči da govori ponovo. To je takav šok bio. Da ti kažem nešto. Sve te stradale oko 85% Jevreja na ovom našem području, sve su sudbine slične. I oni koji su stradali i oni koji su se spasli. Uvek ima nešto malo i drugačije, ali u suštini to su te slične tragedije. Ja nisam mogao time, možda sam želeo se bavim, možda u ovoj kući sećanja i zaborava, jer to je ta tema. Ali ja sam više želeo da govorim i da pišem o zlu, poreklu zla. Kako je moguće se dogode takve tragedije u nekim istorijskim periodima. Stalno se to ponavlja. I, ali onda sam počeo da čitam malo te teorijske rasprave, šta je zlo. Vidio sam da tu nema šta, nema nikakvog objašnjenja. Onda sam mislio, ajde da napišem roman o stradanju beogradskih Jevreja. Jer i tu nema skoro ničega. Ima malo kod Tišme, ima malo kod kiša, ali nema. Ima malo i ali onda sam vidio da i to prevazilazi neke moje mogućnosti. Tako da sam jednostavno pričao onako kako sam mislio o jevrejstvu, nekim temama, o nekim bizarnim, čudnim, neverovatnim stvarima koje se događaju u svakom trenutku na raznim krajima sveta, a to je bio moj neki odgovor, malo prepotentno zvuči, ali jeste odgovor Hani Arendt, koja je na suđenju Eichmannu, napisala je knjigu i rekla je da je ona shvatila da je zlo banalno. Videla je Eichmanna, to je činovnik, jedan običan činovnik smrti, i da je onda mogla mirno da spava zato što je bila uverena da se zlo više takvo nikada neće ponoviti. Međutim, napali su je zbog te njene teze o banalnosti zla
i vrlo brzo se pokazalo da na raznim krajevima sveta ponavlja se slična vrsta zla, genocidi i tako dalje. I ja sam teo tom temom da se bavim i to je ta priča, ali ne sa filozofske strane gledišta, nego sa književne. To sam pokušao i to je neki moj dug istovremeno bio i stradanjima beogradskih Jevreja. Mislim, zanimljivo je što si to sad povezao, zato što mi se čini da to ima jako puno veze sa onim što je tvoje političko delovanje. Kada se sad gleda taj tvoj put, ti si baš ono što uvek ističu kao neki intelektualac. Prvo, šta za tebe, ajde, kao ta pozicija intelektualca, šta to zapravo znači? Ne znači ništa. Ne znači ništa posebno zato što je kod nas to kompromitovano. Kad se kaže intelektualac, misli se dosta loše o onome ko... O kome se priča. Jest. Međutim, Žilijen Benda je 1927. godine napisao knjigu Izdaja intelektualaca. I gde je zapravo rekao, to je bilo praskozorje fašizma, Hitlera u Nemačkoj, ali on je rekao sve što važi i danas. Da su intelektualci izdali svoju profesiju. To da su obrazovani, da znaju više, da prate događaje. Ne, nego su se približili vlasti. I sve su činili da budu što bliže vlasti, a cena je bila da su izgubili zapravo svoju individualnost i svoj glas. Ti si svoj glas u stvari pronašao, počeo da se javno istupaš. Prvo, kada je počeo rat, si napravio, bio si jedan od osnivač nezavisnog pisaca, u Sarajevu, koja je to 89. Tako, 89. 90. Pa onda u Beogradu, Beogradski krug, odnosno jasne. Forum pisaca. Prvi nezavisni sindikat koji smo osnovali na televiziji. To je malo posle, tako, to je 91. Pre Beogradskog kruga, ali posle nezavisni pisaca. I tada si dobio i otkaz. Da, ne, nije bio otkaz, nego skrajnut, potpuno maknut, kad je došao Vučelić, koga sam ja inače poznavao. I onda je počela čistka na televiziji, ali smo mi pre toga osnovali nezavisni sindikat, zato što je bilo očigledno kršenje profesionalnog kodeksa, pošto je televizija postala jedna mračna ustanova, gde se iznosile ratna propaganda, gde se govore neistine, huškao narod na rat. Pazi, postoje dve kategorije ljudi, to sam nekako uvideo tokom vremena. Oni koji su doživjeli, recimo, tragediju, izgubili u Drugom svjetskom ratu, porodici itd. Jedni su željni osvete i smatraju da će pre ili kasnije da se osvete onima koji su im naneli zlo. A druga kategorija koju ja pripadam, a tako sam i vaspitavan, jeste da sve treba uraditi da se to zlo ne bi ponovilo. Tako da sve što sam radio, radio sam i borio se protiv tog ekstremnog nacionalizma, koji, kako je Danilo Kiš rekao, nacionalizam je paranoja kolektivna i pojedinačna, da je to ideologija banalosti. To je suština. I svuda tamo gde se zapatio taj nacionalizam, dolazilo je do tragedija, do krvavih obračuna i tako. To je bio neki, nikakav politički program. Baš sam to... To je moralni, etički neki stav. To, upravo sam o tome htjela da govorimo, zato što ti jesi menjao nekako, bio u nekim strankama, bio u nekim političkim, kako se to zove? Ne, nisam bio nikad ni u jednoj stranci, ali sam podržavao. Blizak. Podržavao, blizak. Bio sam u političkim savjetima. Savjetima, jesi. Ali kao nezavisni intelektualac, ajde da kažemo tu... Ali kada se pažljivo gleda to šta si ti govorio, šta govoriš, to su zapravo uvek iste stvari. I one se uvek zapravo govore protiv nacionalizma, protiv ksenofobije, za nekakva, ne sad mrzim i tu reč ljudska prava jer je potpuno izrabljena, ali zapravo upravo ovo što kažeš, u nekakvim moralnim i etičkim kategorijama protiv rata, a nikada nisu... agende koje se sada danas kada mi gledamo u što su se sad sve ove stranke pretvorile i kada smo na pragu novih izbora bez nekakvog rešenja šta ćemo da radimo, zapravo, kako kažem, jako je malo ljudi koji su dosledno govore nekako manje više uvek isto. A znaš šta, reci otvoreno da sam uvek bio izdajnik.
Tako da, mislim, dobro, sad ja malo pokušavam da to... ja bih rekla patriota, vidiš. Pa, jeste, ali da, ja sam u jednom trenutku, povodeći za nečim što je svojevremeno, kako su optuživali Tomasa Mana, bez želje da se ja poredim sa Tomasom, nego da uzimam taj etički moment. Tomasa Mana su optuživali da je izdajnik kada je napao Hitlera i kada je otišao u Ameriku 30 i neke godine. A onda Enzensberger je mnogo kasnije rekao da je to što je uradio Thomas Mann i bilo jedino pravilno i da svaki častan čovjek u nekom trenutku kad se nađe u tim okolnostima mora biti izdajnik. Ti nikada nisi otišao, imao si puno prilika da odeš i posle ovih promjena su ti nuđena ambasadorska mjesta i to, zašto nikad nisi otišao? Pa ne, zato što sam upravo hteo da pokažem i dokažem da to živim gdje sam se rodio, da to moja domovina. Ja jesam jevrejskog porekla, baziram svoju literaturu na jevrejskim mitovima, na kabali i tako dalje, ali ovo jeste moja domovina i nisam želeo da me niko odavde otera. Da li si osjećao i da li osjećaš antisemitizam? Pa njega uvijek ima. Bilo ga je i uvijek, ne jednom kad nešto napišem kritički i tako dalje, uvijek u pozadini onih koji me kritikuju ide ta vrsta antisemitizma. Zašto on ne govori o Palestincima, nego govori o Srbima, Hrvatima i tako dalje. To nema nikakve veze. Ja odbijam tu vrstu apsolutno. Ja te kritike. To pitam zato što sam da. Postala jevrejka kada su počeli ratovi u srednjoj školi, upravo to mi je bila da. Oduzeta reč, jer da. Sam, ja imam rezervnu domovinu. Da, da, to je bilo ranije vrlo velika ta optužba da imaš dve domovine. I sad, to isto izmišljotina bila. Na Wikipediji ti piše da imaš izraelsko državljanstvo. Ma nemoj, nemaš, to je kakvo državljanstvo izraelsko. Ja, koliko znam, nemaš. Nemam, niti je bilo ikada govor o tome. To ne znači da ja ne poštujem neke svoje korene i tako dalje, ali ja sam ovdje, kažem, rođen, ovo je moja domovina i nikome odavde ne može oterati osim neka viša sila. Mm. Jednog dana, taj dan vjerojatno nije daleko. Pošto se emisija zove Prostori slobode, šta je za tebe sloboda? Pa ja sam pristalica onih uverenja da sloboda je u čovjeku negdje. Mm-hmm. To može ti biti slobodan i u zatvoru, a možeš biti veoma neslobodan u nekom režimu koji ti ne odgovara, a nisi u zatvoru. Tako da, vrlo individualna stvar, to hoću da kažem, ali postoje... Jel si slobodan? Gdje se osjećaš slobodan? Pa ja sam se uvijek osjećao slobodan. U tom smislu, slobodan da mogu da kažem šta mislim, da se ne ustručavam. I tu sam prihvatio od Al-Bakarija jednu njegovu sentencu, rečenicu, kad su ga pitali da li se plaši. On je rekao, ja sam pojeo svoj strah. I to zapravo postoji. Čovjek može da ima neki dilema. I ja sam imao samo dileme u nekim trenucima kada je, recimo, Hana došla, moja čerka došla iz škole, i rekla, tata, šta ti pričaš tamo, u školi su spominjali, misliš ti na nas? Ja sam onda stvarno se pitao da li imam ja pravo da ugrožavam moju decu, ženu i tako dalje. Ali sam onda i njima objasnio, a i to je moj stav postao, da će oni na kraju shvatiti zašto se ja tako ponašam, a da sam se drugačije ponašao da bi se možda i stideli mog ponašanja. Ovako, na kraju sam dobio njihovu podršku i to mi je isto bilo važno. A koji su neki tvoji prostori u kojima se osjećaš dobro i slobodno? Pa sad ovdje smo sad kod tebe kući. Pa to je prostor prvi gdje se uvijek dobro osjećam, prvenstveno zbog ogromnog broja knjiga od kojih sam počeo se plašiti, više ne znam gdje da ih stavim i bojim se da sve to ne sruši jednog dana. Da znaš da sam to od tebe nasledila. Ja u onoj sobi, ova soba, i svakog dana donosim nove knjige i onda imam, rekao sam Veri, mojoj supruzi, da ću svaki put kad donesem jednu knjigu, tri knjige da odnesem. I lagao si. Pa, pokušao sam, ali 500 knjiga kad odvojim odavde za neki muzej knjige koji postoji, ne primeti se. 500 knjiga kad se odvoje, ne primeti. Jer knjige su i na zemlji, ispod kreveta, ispod stola. Međutim, ne mogu bez knjiga, a druga stvar,
knjige su i život. To ću kaže, mnogo života. I dok čovjek može da se druži sa knjigama, on je živ. Imam taj utisak onog trenutka kad više čovjek ne može da čita i to. Mada ima izuzetaka. Borges je neke od divnih svojih priča napisao kad je oslepeo potpuno. Znači, nije potreban taj vid, ali potrebno je prisustvo knjigama, knjiga i okruženje knjigama. I meni, ja sam vrlo, vrlo zadovoljan što imam taj broj knjiga. Šta će biti posle moje smrti, da li će to nekog zanimati, nije ni važno. A drugi prostor slobode je kad se nađem s prijateljima svakog dana, po jedan sat posedimo u jednom kafiću, razgovaramo isto o knjigama, razmenjujemo knjige i govorimo malo i o politici i o svim ovim stvarima koje nas još uvijek zanimaju. Jel pišeš? Imam planove, knjiga, priča, jedan novi roman, ali Boga mi, ne znam da ću uspjeti jer vreme mnogo, mnogo brzo za nas stare protiče, mnogo brže nego kad sam bio mlad. Nekada mi je godina bila duga, duga, sada mjeseci, dani, godine, to sve leti, prolazi, pa ne znam da će biti. To je sad moja neka lična želja, ne vjerujem da će neko od toga imati neke štete, ali voleo bi da završim svoj ne tako veliki, pre bi se moglo reći mali opus sa još dve knjige. Hvala ti puno, ovo je za mene bilo jedno čudno iskustvo. Dobro, nije valjda posljednji put da razgovaram. Ne, pa dobro, možda pred kamerom.